jezivo igra Crvena zvezda, zastrašujući stil igre, zastrašujući pristup. Dobili smo ono što cijele godine nismo imali od Crvene zvezde, a to je od prvog do posljednjeg minuta se igra maksimalno, bez obzira i bez gledanja na rezultat uopšte. Nijednog trenutka nije bilo ono podizanje da obrate pažnju, da li trebaju malo da uspore ili da ubrzaju. Ne, sve vreme su igrali kao brz voz i kada Zvezda igra kao brz voz, zaista gazi i melje sve pred sobom. Prvi protivnik koji je imao dodira sa ovakvom Crvenom zvezdom je bila ekipa Zadra, koja je deluje kao nešto borbenija ekipa. Dosta više domaćih igrača, dosta više tih igrača koji će dati zaista celog sebe da se dođe do pobede ili bar da se oteža protivniku. Ni oni nisu mogli ništa. Ova budućnost je, ja stvarno izvinjavam se, ali je ponižena. Stvarno je ponižena u Morači. Ovo je prva playoff pobeda Crvene zvezde protiv budućnosti u gostima. Prva playoff pobeda. I to kojom razliku? 41 poen razlike. Ovo je ozbiljna sramota. I treba da se zapitaju ljudi šta se tačno tu dešava. Zašto je otpušten Vlado Jovanović tamo negde pred kraj Eurocup sezone? Zašto mu nije dato poverenje da završi celu sezonu? Pa okej, ne valja, ne valja, idemo dalje. Posle doći će neko drugi. Pogotovo taj drugi bio. Ne, otpušten je on, doveden je Mićević. Iz kog razloga, ne znam. Svaka čast Mićević, on je odradio najbolje što je mogao posao, ništa protiv njega. Ali jako je nezgodno da ekipu koju nisi ti sastavljao, trebaš da ostvariš neki rezultat sa njima, imaš neki pritisak, a realno nemaš kvalitet da bilo što uradiš. Pritom ti igrači ne veruju, sigurno nemaš njihovo poverenje, kao što je recimo Vlade Jovanović imao, možda, opet ne znam kakva je priča tamo u ekipi budućnosti, ali pretpostavljam. I onda nekako ceo taj potez deluje tako nelogično da je to neverovatno. Da je neverovatno, mislim, šta su oni hteli time, koji je bio cilj, koji je bio taj neki end game, samo oni znaju, ako znaju. Jer ovo što su uspeli da urade ovoj ekipi koja je pre svega jako talentovana, znači mi moramo reći, ima tu dobri košarkaša i Alfa Kaba koji ne igra najbolju košarku karijere, opet važi iz jednog talentovanog košarkaša, naravno nije on više mlad, ali ima svoje kvalitete, ima svoje adute koje može da koristi, koje nismo videli uopšte. Vi ako se setite Kabe iz Mege, potpuno drugi igrač. Znači nema ni trunke tog Kabe više sada. Jagodić Kuriđa koji ima također svoje kvalitete, a je govorimo o Laziću, Drobnjaku, Atiću, izuzetni igrači. Bell Hayes, Reynolds koji niko nije uspio da ga zauzda zapravo, tačnije Mićević je potpuno izgubio kontrolu nad njim. O'Brien koji nije loš i tako dalje, Eric Green, govorimo o jednom od nekada elitnih šutera Evrolige. I sada imate svoje kvalitete, ali nije nikome nađena uloga, bilo je ono u fazonu, evo ti lopta pa nešto uradi, pa ćemo da vidimo šta i kako. Nije dobro određen posao, stvarno nije dobro određen posao, ne ide ovo na račun trenera, apsolutno, ovo ide na račun nekih drugih ljudi. Kakva će biti situacija narednih sezona za ovu ekipu u budućnosti, to ćemo tek videti, ali ovo moraju što pre da zaborave, a to će biti jako teško. To je to što se tiče budućnosti, za njih je gotova sezona, više ne pričamo o njima ove sezone, do naredne maltene. Sljedeća je Crvena zvezda. Ekipa o kojoj ćemo pričati danas, ekipa koja je razorila protivnika, koja nije nešto sad šutirala za 3 poena, ne znam kako, 7 od 20, to je 35%, nije to sad wow, nije to nešto da vas oduva, da vas pretrano oduševi. Za 2 poena 24-36, 32 skoka, ali 24 asistencije, ali 8 ukradenih lopti i samo 5 izgubljenih lopti. Način na koji igraju odbranu, pristup igri je možda i nešto najbolje što smo eto imali prilike da vidimo od samog početka sezone od ove ekipe. Ja evo nisam, evo ne pamtim da sam video dominantniju, ne zbog protivnika, nego zaista zbog načina igre, pristupa igri, ja ne pamtim da sam video bolju i dominantniju igru Zvezde. Koja god da je godina, koja god da je roster, koji god, šta god je u pitanju. Čak nisu morali ni svi da budu najbolji, nisu morali da budu da budu bar statistički prisutni. Kampaco je recimo dao 5 poena, imao je 2 asistencije, 1 skok. Nije morao da bude prisutan, apsolutno. A svi su bili tu. Vildoza se probudio, igra fantastičnu košarku, bar je igrao u ove dvije utakmice, ove serije.
Mitrović koji igra ono vanzemaljsku košarku, Martin koji se vratio, konačno gledamo tog Hasana Martina, tog Hasana Martina iz Olimpijakosa koji je zaista bio problem za protivnika, defanzivna je, ozbiljna defanzivna zver. Govorimo o napadačkom igraču koji zna da pravi dobre blokove, otvara se iz njih, dobro trči, dobro utrčava, koristi generalno te katove dobro. Jedan izuzetno inteligentan košarkaš. Ja ne znam kakvo mišljenje je generalno cijela javnost ima o njemu, ali ja zaista njega smatram jednim inteligentnim košarkašom na toj poziciji. Ne u vidu Jokića da zna da doda, da zna ne znam ja šta. Ali za ono što on radi, radi vrlo pametno i vrlo dobro. Čak ni Ognjen Dobrić nije bio pretrano, eto kažem, raspoložen, ali Nemanja Nedović je tu, pametne odluke, dobre odluke, pogađa, tu je, prisutan je, odlična odbrana Markovića, Ivanović je bio prisutan, Kuzmić je odradio dobar posao, šta god da je probao da uradi na terenu, delovalo je dobro, zaista, pametni faulovi kada nije mogao da sačuva, u odbrani vrlo stamen, vrlo kvalitetan, Petrušev izuzetan, standardno, ja sam rekao, uz Kampaca Petrušev će izgledati fantastično. Ben Bentil nije morao ni on previše da zapne, opet je odigrao dobru utakmicu. Tako da, generalno gledano, cijela ekipa Zvezde je delovala toliko kompaktno i vidio se taj neki ponos u očima Duška Ivanovića u nekim momentima, da ne da samo veruje u ekipu, mi smo to znali i ranije. Kada je dao onu izjavu, ćeraćemo se još i tako dalje, ne znam, mi ćemo to osvojiti, šta je već izjavio, nije ni bitno. Jako hrabre izjave, ali očigledno zna zašto je to rekao, očigledno toliko veruje u ovaj tim i ima razloga da veruje. Ovaj tim može da igra najbolju, apsolutno najbolju odbranu u regionu i mnogo šire. I mnogo šire. A u napadu, kada su svi prisutni, jako ih je teško zaustaviti. Ovakva Crvena Zvezda je, ako mene pitate, ovo je jedan hot take, ali ovakva Crvena Zvezda je po mom nekom mišljenju favorit za osvajanje regionalnog takmičenja. Rekao sam, pa sad vidjet ćemo. Deluje tako, deluju opasno ako su svi zdravi, ako su svi u nekom, igraju u ovom današnjem maniru, ako postoji taj mentalitet, zaista ubilački mentalitet kao što je danas postojao, teško će bilo ko dobiti ovo. Teško će bilo ko dobiti ovo i sad nam sledi taj neki period gdje imamo dosta pauze za Crvenu Zvezdu, gdje će on imati tipa nekih nedelju dve pauze dok Partizan završi svoje dve utakmice, 28. 30. igraju prve dve. U slučaju da dođe do treće, igraće tu treću. Ja se nadam da neće doći do te treće, ali ajde, vidjet ćemo kako će se razviti situacija. Nije CDVita Olimpija ekipa koja nešto pretrenalo odgovara Partizanu, ali Partizan svakako ima i cilj, ima i kako se zove i kvalitet i tekako može da napravi veliki problem i kada je bitno treba da se pokaže, naravno to, eto, pokazali su sad protiv SC Derbija. Ono što sam htio da kažem jeste da, eto kažem, imaju dosta vremena, to je nedelju dve dana, sasvim dovoljno vremena da se pripremi utakmica do najsitnijih detalja. Da se pogleda svaki scouting svakog igrača, da se vidi ko je u kakvoj formi, ko gde šutira, na koji način, sve. Apsolutno sve. I više nego dovoljno vremena. I opet, taman onoliko vremena da ne ispadnete iz neke takmičarske forme, iz nekog takmičarskog ritma. Što naravno uz treninge koje drži Duško Ivanović, koji su izuzetno teški, naporni, neće biti slučaj. Mislim, kada vi imate treninge koji su jači od utakmica, ne bojite se utakmica. To je davno rekao jedan veoma poznati trener i neki košarkaši. Pa ajde sada da ne citiram puno, ali nema zime za Zvezdu. Izgledaju opasno, izgledaju moćno. Ako nastave ovakvu igru, bit će to zanimljiva finalna serija. U svakom slučaju bit će zanimljiva finalna serija. Bit će to velika borba između Partizana i Crvene Zvezde. Partizan kao domaćin ima prednost domaćeg terena, ali vidjeli smo da to danas ne mora ništa, to jest ove godine ne mora ništa da znači, tako da vidjet ćemo kako će se stvari razvijeti. To je to što se tiče ove serije. Današnji klip nešto kraći, pričali smo, nema potrebe ovdje, stvarno nema šta da se analizira, toliko je u nekim trenucima bilo neprijatno gledati ovu utakmicu, u smislu, imate jednu ekipu koja zaista daje sve od sebe, imate drugu ekipu koja gleda samo da privede kraju. Prva četvrtina super, odigrali su dobro, prvo poluvreme, džene,
U drugom poluvremenu su potpuno stali i apsolutno ih nije interesovalo. Neka lazy dodavanja, neki šutevi preko ruke, nešto čisto, ajde samo da završimo i da idemo kući. Bukvalno tako su se ponašali, tako su igrali. Mićević je pokušavao nekako da podigne ekipu, u nekim trenucima je pokušavao da kombinuje potpuno stranu petorku, pa je ubacivao malo domaće, pa je gledao da li može da nešto da nađe, čisto da se ne obrukaju. Nije uspeo ništa da nađe, ali apsolutno kažem ne njegovom zaslugom, ne njegovom krivicom, nego mnogo je tu faktora nekih drugih bilo koji nisu, a znamo koji je glavni faktor, pričao sam o tome. To je to ljudi, sledi nam drugi polufinalni par, izuzetno zanimljiva serija, koliko očekujemo, bar je tako bilo u toku regularnog dela sezone, ali opet, kažem, Partizan ne igra sada Euroligu, ne mora da obraća pažnju na to, gleda samo CDVito Olimpiju i samo će na njih obraćati pažnju i kada je takva situacija, malo drugačija priprema, mnogo drugačija priprema, mnogo drugačiji motiv igrača i naravno to na terenu obično drugačije izgleda. Očekujem finale, da nikog ne podcenjujem, ali zaista mislim da svi očekuju finale Partizan Crvena Zvezda, pa ćemo videti, naravno, nadamo se eto jednom zanimljivom prvo polufinalu, onda i finalu. Ispratit ćemo sve, da ne propustite ništa, vi naravno zapratite naš YouTube kanal, pišite u komentarima svoje mišljenje, nemojte da zaboravite, ostavite like, lupite zvonce, vam stižu obaveštenja, a mi se vidimo u nekom sledećih klipova. Ćao!